Najavljena je rekonstrukcija vlade Srbije. Šta mislite? Ko će da napusti Nemanjinu 11? Ja mislim da u vladi Srbije postoje mnogo ljudi koji nisu zaslužili da se u vladi nađu. Ja mislim da je vlada svakako glomazna i da Srbiji nije potrebna tolika vlada, niti da svi ti ljudi, pošto je u reču više od 30 ljudi, dakle, nemaju osnova po kojem su izabrani na te visoke pozicije, i samim tim što se u vladu izabere 35 ljudi i što se izaberu ljudi takvog profila, ja mislim da to u stvari snižava značaj ministra koji ministar treba da ima u našem političkom životu. I negde se šalje poruka da to onda može svako da bude. Ili možemo da imamo sutra i 50 ministarstva, ne bi se iznenadili. A to je iz razloga što Aleksandar Vučić ima tu tendenciju da pravi te političke kompromise i da jednostavno uradi tako neke stvari koje mogu da imaju i neke štetne posljedice, ali bar će da bude mir u kući. I to ja vidim u formiranju ove vlade. Svakako postoji nekoliko ljudi za koje sada pitanje da li građani Srbije su obavešteni da su oni ministri. Primjera radi, da li neko zna i koliko to u Srbiji ljudi zna da je izvesna Tatjana Macura ministra? I šta je ona uradila od kad je izabrana na tu funkciju? I zbog čega je ona, šta je njena preporuka da se ona na toj funkciji, na tom položaju nađe? Da li je ona imala neki uspeh? Šta se dešava s tim, sa tom osobom? Također, tu ima ljudi koji su pokazalo se, ipak se pokazali kao neuspešni u rukovođenju tim sektorima. Pogledajmo recimo Ministarstvo prosvete. Ministarstvo prosvete, i pogledajmo reakcije koje ima ministar prosvete kada govorimo o ovom štrajku koji je sada najavljen. Dakle, štrajk prosvetara je ozbiljno pitanje i vlada treba da bude odgovorna po tome, u tom smislu što treba da spreči svojim delovanjem da do nekog štrajka dođe. Štrajk je jedna legitimna stvar. Ali mi imamo to da se štrajkom i prosvetarima bavi predsednik vlade bez resornog ministra. A resorni ministar kada se bavi tim pitanjima, bolje da se nije bavio, pošto smo vidjeli da se ona bavila samo prebrojavanjem tih učesnika na tom eventualnom protestu prosvetara. Dakle, ja ne kažem da su zahtjevi prosvetara opravdani, da je sve to što su oni izneli nešto što mora da se ispuni. Činjenica jeste da je njihov položaj lošiji nego što bi trebao da bude, ali to ne znači da oni treba da ucene ili da postave ultimatum, da se o tom pitanju treba da se razgovara. U svakom slučaju treba da se njihov položaj poboljša u svakom smislu, pa i u tom materijalnom u našoj zemlji. Pre svega treba da im se poveća, treba im se poboljša položaj u smislu ugleda u društvu, što je mnogo značajnije nego sama materijalna i sama primanja. Ali evo, predsednik vlade se bavi time, a ne bavi se resorni ministar. I tako dalje. Dakle, postoje tu ljudi koje ja zaista ne vidim kao pozitivna rešenja, kao nešto što je neophodno u našoj vladi. Ne želim da idem dalje po personalnim rešenjima, ali možete da pročitate. 35 članova vlade ima. Da li postoji građanin Srbije koji može da svih 35 imena se seti kada bi nabrajao članove sve vlade? Mislim da je to teško.